E pa dragi ljudi, dobrodošli u ovaj treći vlog. Znate, ja kada sam razmišljao da li se upuštati uopšte u ovu avanturu snimanja vlogova tokom cijelog decembra i šta će mi to, da li svaki dan, da li svaki drugi dan, jednostavno sam pomislio, pa dobro, što da ne imati zabeležen nekako mjesec dana svog života zauvek na tom YouTube-u? Da li će sad neko gledati, super ako gleda, a iza sebe jednog dana onako da vidiš kako je sve to izgledalo u toj 2018. godini. I tako je onda zapravo i krenulo sve ovo. Međutim, kada sam krenuo sa ovim, negdje nisam mogu da pretpostavim, ok, razmišljao sam o različitim nekim temama, šta će se dešavati, ok, bit će na početku snimanje za Jordan, ali na kraju dešava se naravno i da prosto određenim danima nemate nekih prezanimljivih aktivnosti, kao ludujem, penjem se na banderu, već prosto radite neke regularne stvari, kao što su, na primjer, pranje veša ili nešto slično. Sad, ja vam neću snimati kako guram veš u mašinu, ali da sam danas pomislio, prosto bio sam od jutros pa do ovog momenta, evo sada je skoro 3 sata popodne, ovdje otprilike na ovom mjestu, samo sam jeo i radio sam. I to je ono što ljudi ne mogu da vide, i prošlom vlogu sam rekao kao treba da budem zabavan, onda sam pomislio što ja moram stalno da budem zabavan. Mislim, zar nije zabavno gledati me i ovako? Nego sam prosto poželio da podelim i jedan deo svog dana na ovakav način, šta to radim, što ne možete da vidite na društvenim mrežama. Znate, ja na Instagramu posebno svašta nešto radim, ludujem, vozim se kolima, snimam, ali to je ukupno nekih 2-3 minuta mog dana. Ja ne kažem da moj život nije zanimljiv, ja sam zadovoljan što se toga tiče i što se tiče neke dinamike i stalno se nešto dešava. S druge strane, dešava se nekada sam cijel dan ovdje, znači konstantno drag. Pogledajte, ja imam 2 laptopa, zašto? Mislim, ne pitajte me ono, u stvari, možete da pitate, imam ovaj regularni PC, znači koji me smorio, onda sam kupio MacBook Pro, pa me on izluđuje jer neke stvari još uvijek ne mogu da se priviknem, kao što, na primjer, ne mogu sa SD karticom normalno da ubacim fotografije, tako dalje, mislim, imam čak i tu neku ekstenziju i dalje neće, znači ludujem od toga. U svakom slučaju, meni se dok sam bio u Jordanu desilo da su mi otkazali hotel, odnosno salu u Beču za moj kurs 8. decembra. I to je samo jedna još od tema o kojoj vi nemate pojma, na primjer, ukoliko me pratite na društvenim mrežama. Ja tokom 3 mjeseca održim kurseve svoje edukacije o promociji na društvenim mrežama za biznise, bukvalno širom celog regiona. Ovaj put sam odlučio da to bude u Beču. Ovdje u regionu već sada nakon 4 godine imam uigran taj sistem, već saradnje sa različitim hotelima, tako da to funkcioniše bez problema. Rekli bismo ovdje kod nas vrlo ovako kao, a to samo možda se desi na Balkanu, međutim meni su u Beču, pored svih dogovora i rezervisane sale, kad sam trebao da uplatim, rekli zato što mi smo već iznajmili salu nekom drugom, kao bla bla bla, neko objašnjenje, potpuno glupavo, ja sam ostao onako bez sale, a kurs je u tom trenutku za 7-8 dana. Ja u Jordanu ne mogu uopšte time da se bavim, tako da ja sam juče i danas kad sam se vratio sa puta, bukvalno morao da posvetim najveći deo vremena tome da pronađem odgovarajuće mjesto za tu edukaciju koju držim tamo, jer su ljudi već uplatili i dolaze, što ja to nešto vrtim rukama. Tako da je hvala Bogu i to završeno u suštini i pao mi ono kamen sa srca, jer jednostavno bio sam u jednom trenutku pomislio šta mi je trebao ovaj Beč uopšte, super idu u edukaciju ovdje na Balkanu i sad ja kao hoću da idem u Beč još. Ali eto, to je prosto ta želja, valjda da želite više i da stremite ka nečem još, proširenju nekom i slično. Ja sam krenuo sa tim edukacijama od Beograda, pa mogu sam samo da stanem na tome, ali sam želeo više i bio u cijelom regionu to je sve uspješno bilo kao priča, tako da eto, došao i do tog Beča. Nadam se da će biti sjajno iskustvo, pa ko zna za dalje. To je jedan deo, dakle drugi deo se tiče još određenih stvari. Ja sa svojim timom sada vodim društvene mreže za 20 biznisa, tačno 20 u ovom trenutku. I prosto, ja jako cenim ljude koji umeju da budu i zabavni, i blesavi, i da luduju, ali da iza toga ne stoji onda lenčarenje kući, znate, duvanje ili ne znam šta, već... nasmeo na to duvanje, možda se protumači svakako, ali kako god protumačite. U svakom slučaju, ja volim ljude koji su zabavni i dinamični, inteligentni, humoristični, ali s druge strane da imaju nešto iza sebe i da prosto grade svoj neki put i u financijskom smislu, u smislu njihove karijere i slično. I ja
negde sam se uvek trudio da te dve stvari pomirim. Jer, evo, zove me sestra, da vidiš šta hoće moja sestra. Halo? Evo, snimam vlog, pa si trenutno u vlogu. Aha. Znači imamo problem, imamo puno prijavljenih i nema mesta. E, postoji mogućnost možda da u Beogradu bude jedno 45 mesta, a ne ono 35. Jel može to? Sada ja sam ti rekao 36, znači. I oni sada, platit ću da, jaj, čuvajte mi mesto, ne. Znaš kako, ja za Beogradu nemam povedeno da sam mislim drugi termin, ali to je bio vanredan termin, tako da, hajde, ja sam... Sve sam ih kontaktirala, svi potvrđuju, svi uplaćuju i ima više ljudi nego mesta. I ja ne znam šta što da radim. Ti kad si završena 36, možeš da kažeš ovim ostalima, nažalost nema, prosto vidjet ćemo da drugi termin. Ali mi je žao mi, svi su potvrdili, znači sada je 36, ti si rekao da imaš ovo jednu, jao majko. Ja ne znam, ja ne mogu salu da prepunim tamo da mi ljudi ne mogu vidjeti, znači, projektor, tako da u onoj sali možda stane, ali ja sam rekao. Ništa, ti... Dobro, vidjet ćemo, ovo su slatke muke, tako da u svakom slučaju sutra ćemo prekinuti to i javit ćemo. Okej, ako neko i uplati, a sada preko toga, mi ćemo vratiti novac, mislim, ako se slučajno to desi, ali ja ne vjerujem da će se dešavati. Čim budemo, evo, 36 plaćenih, evo, druga obavešta da ne uplaću i to je to što radi. Okej, okay. Ajde, čujemo se. Ćao, ljubite. Jedna od mojih saradnika je i moja sestra. O tome ćemo pričati malo više, neki drugi put. Jasmina je... Ja smo jako bliski, od uvek bili, ona ima svoj posao, međutim, prosto sada, pošto je na porodiljskom, ja sam je angažao da vodi računa upravo o tom dijelu prijava za moje kurse. Ovo je zaista bilo spontano, ali kurs koji držim u 15. decembra, koji je bio vanredni termin, bukvalno toliko je veliko interesovanje da evo sad tek saznajem da nemamo mesta bukvalno da primimo ljude više. Ja ne želim da baš da pretrpavam to da ljudi ne mogu da isprate cijelu tu prezentaciju. Tako da, eto, sem toga što vodimo društvene mreže za klijente, imamo edukacije širom regiona, to se završava 15. decembra, nakon toga ja želim 2 mjeseca da odmorimo tih edukacija. Jednostavno, sada konačno stvarno mogu sebi to da priuštim, da 2 mjeseca ne moram da radim te stvari i ne moram, juče su me zvali za neke dodatne edukacije, jedan na jedan, individualno, ne želim uopće to da radim, trenutno je previše posla imam. Tako da, eto, u svakom slučaju, evo sad se spontano čuli i razgovor, jedan delić tog dana i svih stvari koje se dešavaju, nekada vrlo i komplikacije i stresnih stvari se dešava u ovom dijelu mog doma, ali naravno posle toga ja uvek volim da se družim s ljudima i da prosto imam neke zabavne momente i toga će biti u ostatku vloga, ali za sada evo ovoliko. Ljudi dragi, javljam se iz kreveta, prosto nisam siguran da li da nastavim da spavam ili da sad kao poludim i budem u fazonu, jej, idemo, to je taj dan kada imam najviše energije moguće. Ne znam, ne mogu još da odlučim. Uglavnom, noće sam spavao u ovoj kratkoj majice, znači u jednom trenutku mi je bilo hladno, iako nije hladno u stanu, pa sam se onda sve kao... Ne znam, znači 60 puta sam se budio. U svakom slučaju, ne znam na što će ličiti ovaj blog i šta će se dešavati do kraja dana, ali hello, morate mi verovati da će nešto zanimljivo da se desi do kraja, pa vidjet ćemo. Uglavnom, stan mi je u haosu posle puta. Ja sam juče ceo dan radio sve oko mene, haos, to najviše mrzim. Ja mogu da radim bukvalno kad je sve lijepo onako oko mene, čisto. Ali eto, šta se radi? Nekad haos. Ovo čuperak mi je baš sladak. Ajde, idemo, idete sa mnom da vidite na što to liči, šta je ovo ovdje, ja ne znam, neka glupost totalna, znači... Šta je ovo? Kao čitam ja ovo, joj bože, ne sam ni da otvaram. Ajmo dalje. Pogledajte ovo. Na ulaz, znači, sad ćete reći, ovo inače se ne dešava u mom životu najčešće, ali jednostavno juče ja nisam imao volju, šta je ovo, moja majka, kad je bila pripremila tu da kao odložim negdje, bacim, ovdje su stvari koje sam kupio, još uvek uopšte ih nisam ni raspakovao, ovo, ne zna se šta je, planina,
Evo, tamo ima čak i hrane. To vam je haos po mom stanu. Evo, da vidite, i kuhinju ne krijem ništa sad. Danas kad sam krenuo, evo. Jo, kuku, sad to treba spremiti. Džemper koji sam kupio, sad sam kao vloger, kanika, znači nisam ga još obukao, ali baš je lijep meni. I ovo mi je šal, novi vidite, boje senfa. A ovo mi je tek šalčina, pogledajte ovo. Ovo sve sad ide u sobu. Ljudi, jel vi ovako određujete da li nešto za pranje? Dobro, možda prođe. Dobrodošla u moju emisiju, vidiš? Hvala, čao. Mi smo se ovdje instalirali, a mi smo se instalirali. Gdje, nemamo ništa. Nemamo ništa. Znači da mi je ušla u emisiju. Krupno je, pitala imamo krupno. Nemamo krupno. Upala nam je gošća u emisiju sada, ljudi. Znate li vi da, ja mislim da još tebe 4-5 godina pratim, ali ja na Facebooku, prvo pa na Instagramu. Ne znam da ti ušte sećaš Facea. Ti da mene nećeš, to dete. A my face? E, ja baš sam ovo igram nije. Hvala da ste se podeš. Jel ćete još da to radite? Ne. E, super, emisija se nastavlja. Mi vam nismo najavili da ćemo snimati emisiju ovdje. Ja to tako nazivam do duše, iako nije emisija. Pogledajte sada ovo, pogledajte ljudi šta mi jedemo, da se vidi ovo. Evo, moja kropna koja je polu pojedena već. Marija, ajde, samo ubrzati. Dakle, Marija i ja se znamo godina preko društvenih mreža. Da kažem nešto. Milan me pozvao u svoju emisiju, ja sam otišla na pogrešnu adresu na drugom kraju grada. Čekao... Koliko? Pola sata? Pola sata, lagadice, kao. Imam ja vremena. Ona uče u Nušićevu umjesto u Njegoševu. Ja nadam se da čuju ljudi sada, malo smo dalje od toga, ali nema. Da stavimo neku stolicu, nešto. Nema veze, čuće. Anastasija smo stavila na kesu. Pričala. Koja je Anastasija? Vlogjer. A vidi ovo. Sve si se umazio. Ja ne znam kako se ovo jede. Treba je ono upustilo kako se jede ovo. E, ali čekaj da vidim, da pokažem kako izgleda. Evo, čisto. Mada će mi sad milion ljudi pitati gdje je ovo. Evo ovako izgleda, vidite. Kako je ta tvoja, Marija? Ja, znači ja sam se već umazila čokolade. Kako je dobro. Znači, bukvalno krofno čokolade. Punjena čokoladom i prilivena čokoladom, pa vi ćete misliti. Čitak 250 grama ćeš se ugojiti. Da, pa ćemo dođem do... Jedva čekamo da dođeš do 50 kg, kao navijamo Marija, cilj je kao da se ugoji, da dobije sa 49 na 50 kg. To je već milestone. Ja sam jako sreća što sam upoznala Milana napokon. Jej! Ne znam koliko te dugo pratim, ali ja svaki dan kad god sam smorena, uđem na tvoj kanal i se razveselim, znači i puštam mami, tati, babi, svima. Kuku, cela familija. Tako
te cijela porodica zna i kad te pomene svi znaju ko si. Ekstra. Sad ćemo nastaviti ovaj kadar odavde. Jer moram još nešto da te pitam, Marija. Ajde, pitaj. Valjda ćemo se čuti. Možemo testiramo. Ma čuje se sigurno. Ovaj, htjela sam te pitam kako se ti osjećaš kao poznata fotografkinja ovdje naša? Kad kažeš tako poznata, ima mnogo poznatiji, mislim. Ali boga mi ti si... Meni je prvenstveno bio cilj da pretvorim svoj hobi u posao. I ja sam jako srećna što sam to uspjela nakon 2 godine. I... A koliko si ti pomogli društvene mreže u tome? Iskreno sve, znači bukvalno i preporuka i društvene mreže, to mi je, to su mi to ono, najveće kao pomagače, da tako kažem. Ove, najviše su mi pomogli društvene mreže, ali i preporuka. Ekstra. Inače, Marija se na Instagramu zove Shoot with Kitty i ja uvek tako pomišljam, nekad zaboravim, pa kao Hello Kitty. I onda meni kažu ljudi, kažu mi ljudi, kao imaš neko da prepoču, pa dobro, ne kažem, ja super radi ona Marija Hello Kitty. Prekidam neko misli isto, devojka je rekla Shoot with Kitty. Nije to. Uglavnom, ljudi, mi ćemo nastaviti ovdje da časkamo i da snimamo, a posle možda malo izađemo da prošetamo, da vidimo na slavi kako izgleda ova novogodišnja euforija i ukras. Tunel je u centru grada. Ima tunel, da. Ali na slavi ovo je se vidjela nije loše, meni je slavno. Da, tako da ćemo pokazati malo kako to izgleda. Vidite, ljudi, kako su lepe. Jesu ovo irvasi, Marija? Irvasi. Imamo i medvede. Ovo ću sedi. Ajde sedi, kao da vidimo kako je to. Kao hladno je. Kao hladno je. Evo. Pripušite mi se. Marija, gde da te voze irvasi? Na severni pol. Da možeš ja sada ponovo. Da možeš sada da biraš gde da te odvedu, gde biš? Bali. To baš lepo. Ajde, krenite irvasi. Ček da ja uđem samo. E ovdje inače... Dođi kod mene. Ovdje inače ima jako lepih ovih ukrasa. Evo da sednemo. Da vidite kakva vožnja sa irvasima. Ja, pa zanimljivo je. Samo se hladno malo kad bi postavilo neko grejanje ovdje. Nešto ne naprave apel za Srbiju da naprave grejanje ovim, kako se zove, stolečicama. U sankama ovdje da vraža. Marija, sad imam u kolima ono da mi odmah mi dupe mi izgori bukvalno kad uđe. Sad će ovo neko protumačiti drugačije. Ja mislim, ne znam ništa da kažem, ali odmah moj sediš super. Svašta nešto protumači drugačije, tako da što god da kažeš, bukvalno, neko će da smisli. Čuvaš. Uglavnom, Marija, ne znam da li su čuli ljudi u onom našem intervju, u onoj našoj emisiji. Mi smo snimali u sred radnje neke ono kao ljudi gledaju što se dešava, ali baš mi je drago. Sad nas gledaju što sedimo ovdje kod je bili. Ja sam navikao gledajem stalo nešto, uopšte mi nije problem. Uglavnom, Marija, baš mi je drago što smo se upoznali posle 100 godina. Marija je nekako za vrlo kratko vrijeme postigla baš veliki uspjeh što se tiče fotografije i mnogo mi je drago zbog tebe. I uvijek može bolje. Dobro, dobro, tek će da bude. Vidi kako sitna dinamica što bi ljudi rekli. Ja očekujem od tebe, boga mi, international. Da ideš još više, da mnogo. Da te pozivim u danu svoj hotel neki. O da, sam misli, ja ću onda biti još malo veći influencer, pa onda možeš kao da očekivaš neku promociju od mene i tako, kao Marija. Ali stvarno, pored fotografije, volila nešto kao da imaš tipa hotel. Pa nešto nemam. Volim da imam veliki studio, onako da bude baš onako neki, nešto to nije do sad viđeno. I ovako, ne znam, i dalje nemam neke sad kao želje. Ja sam neko zadovoljna sad tu gdje jesam i uživam u svakom trenutku i onda... Ono, doći će s vremenom neki novi ciljevi. Da li znaš, Marija, koga treba da pozdravimo sada? Yes. Ja sam mislio nekog druga, ali definitivno možemo pozdraviti Ines. I Pavla. A Pavla sam mislio, to sam htio da kažem na P. Pavle, pozdravljamo te puno, vidimo se i mi sljedeći put, Pavle. Pavle, to ćete pronaći kod Marije na profilu, vjerovatno negde, bar u nekim storijima. I eto, pokazat ćemo vam ljudi sada malkice, ovo je parkić u blizini Slavije, a odmah tamo na Slaviji, sad smo već bili, ali sam zaboravio da snimim, a snimit ćemo malo kako izgleda. Ja sam danas sa Milanom ovdje, osjećam se kao turista u sopstvenom gradu. Mi kažemo obilazimo kao parkove, baš je to slatko nekako. Meni se sviđa kako su okitili ove neke delove, da ne hejtujemo uvek ono nešto što... Samo stavili ograde, zato što ljudi se penju. Ali vidiš, ovdje nema ograda, ovo je baš lepo. A realno i na ovo se može kao spržiti. Dobro, da ne pričamo o tim mogućnostima negativnim. Marija, jedan dan
kad budeš imala više vremena, onda ćemo napraviti neko foto session. Duže znaš, ili bez? Znaš kako, Marija, da duže znaš, pošto ja imam te neke, bar malo talenta za fotografiju, onda možemo slikaš ti mene, ja tebe, znaš. Napravit ću neki challenge, eto, može da zamirimo, malo da menjam ulogi, malo da... Znaš, ti ste radila sad ja, sa ovom kolegenicom svoj. Jedan model, dva fotografa, ona pora. Aaaa, dobro. Da imamo, da te već da naučim, ti ćeš mi pokažeš kako si se snašao sa fotografijom, da vidimo, da to ocenim posle. Ekstra. A vidjet ćemo i kako ovi tvoji priseti rade, ja se nadam da ću uskoro krenuti u prodaju, pa da svi imaju ludilo fotke. Ti prvi imaš prilike da ih probaš, tako da. Super. E, pokazat ćemo malo kako izgleda sada ovo i približavamo se kraju ovog današnjeg vloga. Tako da vidimo se sljedećim. Ćao! Ćao! Evo ih i kuglice. Da. Here's where the magic happens. Pokaži nam, Marija, tvoju kuću, kako je. Dobrodošli. Pa Marija, do duše, ovdje nije loše uopšte za fotkanje, gle. Nije loše, baš super. Baš je nekako magično unutra. Vidite. Evo nas i ovdje na slavi. Imamo kočije ovdje, nažalost su ih ogradili nekako, tako da ako ste htjeli da sedite u ovoj kočiji, ništa od toga, mada za Mariju bi tačno bile dobre te kočije, kao budeš me pelju ga u kočijama. Imamo ja. Amsterdam wannabe zna. A da, Beograd je sad wannabe Amsterdam, a dobro, šta da radiš. Konačno smo ga barem stavili ovdje da bude nešto iza, a to je ova naša fontana čuvena. Evo znaka Beograd. Ljudi, ako dolazite u Beograd, dakle dođite ovdje da se slikate lepo. Šteta što ne svijetli i ovaj znak do duše. Ali ceo ovaj plato meni je zanimljiv. A šta je beš ovaj spomenik? A, njega su Dimitrija Tucovića, Marija, Dimitrije Tucović je bio na sredini tamo onoga kružnog toka. Mislim, imao samo glavu. Onda su ga prebacili ovdje, pa čini mi se da i tada imao samo glavu, da. I onda je bila cijela frka gdje će ići Dimitrije, ali evo Dimitrije sad gleda lepo na fontanu konstantno, da. Rada s nama na fontanu. Evo dolazi policija po tebe. A jednom sam ja, Marija, kad se otvorila ova fontana, kao najgori paćenik, moram ti priznati, otvorila se fontana i ja kao, joj, idem da mi fontanu! I došlo 12 sati, ljudi već otišli, ja pređem tamo, da ja to dobro osmotrim, znate, ono, ko fazo neki deda, kao da ja znači, vidim ja... Znači, ti si ukvario fontanu, kad je pukao. Ne, nisam. Tako da, u zaštini, ja sam bio tamo preko puta i onda došla neka policija, kao, joj Bože, uhopsit će me, sad što sam prešao ovdje, ne smije da se prelazi. Ali, realno, jesi malo glupo što su napravili fontanu koju ne možeš da pričaš. Pa, nešto sam vidjela da imaju neki podzemni prolaz. Pa, podzemni bit će 2140. Ok, ljudi, pokazali smo vam svašta nešto i sad po 16. put se pozdravljamo s vama. Ćao!